su nas brzali Sara. Pa ne mogu da verujem. Znači, inače nikad ne bi krenuli. Ovo je strašno. Evo, to je udarac. E, jesmo završili sve spremno? Da, da, može. Dobre. Nije mi samo poruje, ja. Sad će Tamara da kaže, ne valja ti šiša, ali baš mi briga. Ona je ubrzala, ona je krenula, tako dobro da baš... Dobro si, dobro si. Dobro. Što biše radimo kvasice. Pravimo kvasice, da. Sandra naša, bakina vanglica, svi znate, hoću ja kecelju, Sandra. Pa imam i za tebe i to rože. Ovo sam se uprskala. E, tako da bude. Sad da bude. Slušaj, ne može da se sprema ovako domaćinsko jelo bez kecelja. Bez kecelja, nikako ne ide, pošto baš su naše bake i svi stari spremali sa ovakvim keceljama. E, ali znaš šta, domaćice nemaju naviku, ali trebala bi. Ja sam recimo navikla od Malena, baka me je uvek, imala sam uvek malu svoju keceljicu. I znači i dan danas kako uđem... Samo ti pričaj. Kako uđem u kuhinju, ja stavim kecelju. Ono što... Vidiš, nekad da, nekad ne, ali mnogo lakše da stavim. Uvek, stojim i u kuhinji, kako ulazim u kuhinju kecelja i to je to. A ono što sam u stvari htjela da kažem, jeste da došla nam je jesen uveliko. I ne samo to, hladni dani. Kada dođu hladni dani, onda nam se svima jede domaća kuhinja. A tada se svi setimo domaće hrane. I to do konkretnije. Eto. Ja kažem, kupus tek još nije se ni krenuo da se stavlja, mi već želimo carvu podvarak. Znači, u bukvalnom smislu. E, zato sam rešila, pošto je dosta ove letnjih salatica, svi smo bili kao na nekom režimu ishrane, eto. A kad dođe ovo vreme, svi sebi oprostimo, pa kažemo... Sad se toliko i ne vidi, da. Da, da. Kao sve imamo kecelje, imamo malo zubu. Jeste, pa pantalone, pa džemper, pa to se kao ne vidi. Više slojina. Jeste. Ja sam odlučila da napravim domaće kobasice koju svaka domaćica bukvalno može kući da napravi iz prostog razloga što ne moraju da se suše. Ovo su kobasice koje možete da stavite u rernu i na tiganj. Aha. Ono što je isto jako bitno, ne samo što ne moraju da se suše, nego stavite ih u zamrzivač. Pošto je malo, ima posla oko toga, napravite veću količinu i kad napravite veću količinu, deo ostavite tipa za sutradan, deo stavite u zamrzivač. Recimo, nedeljom ujutro svi ste kod kuće i izvadiš iz zamrzivača, staviš u rednu, kupiš hleb ako te mrzi da mesi i eto ti. Baš. I ništa slađe. Evo ovdje vidimo i tvoj Instagram profil, Bakina Vanglica, sve posjećanje i YouTube kanal Bakina Vanglica sa predivnim video snimcima razne kuhinje naše Sandrice. Evo ovako, recept je veća količina mesa, naravno. Koja? Svinjsko, juneće i slanina. Mi ćemo naravno ovdje da samo napravimo, da kažem, jedan deo, znači nećemo da koristimo sve, ali ovdje su vam otprilike mere. Otprilike mere, ono ću otprilike da kažem. E, pa ti otprilike pročitaj prosto. Prosto oko 3,5 kilograma svinjetine treba da se stavi. Junetine i... Kilogram junetine, kilogram i poslanine, 25 grama bibera, 100 grama soli, 50 grama slatke paprike, 25 grama ljute. Jako je bitno da ispoštujete te mere, pošto omer začine je jako važan. Jeste. Razmer, jer ako pogrešite, totalno se gubi na ukus. Jeste, to je istina. To je zato što su stvari onda rezultati, neke su bolje, neke... Ovo je balans od prilike koji je onako baš dobar. Baš dobar. Idemo da menjamo. Ajde. I 50 grama belog luka. Menjajte sve zajedno. Kamarice, daj mi 5 minuta samo da sameljam. Da. Hoću samo jednu stvar da kažem. Kada kupite ovako jednu mašinu, dobijete ovako jednu rešetku koja je jako gusta i dobijete jednu koja je malo... Znam, imam ja sličnu. Jeste. Ono što je jako bitno da kobasice meljete na krupnijoj rešetci. Ovo sitno ostavite kada meljete meso koje vam inače treba. Dobro. Ja sam se recimo zaznula, moram da priznam, juče. Tako si naučila. I uzela sam ovu gustu. Ne može lepo kobasice da se prave kada stavite gustu. Znači mora, pošto mora da se, kao što možete da vidite, mora da se vidi ovaj deo sa slaninom. Dobro. E, idemo sada. Ovo je jako brzo. Dobro. Znači, slanina i junetina i svinjetina sve zajedno. Za to vreme mi gledamo ovdje malo šta sve ima, a ima svašta. Da. Što nam poželi mašta, čak i Sandra na motoru, poznata bajkerka. Ona vam dođe ovdje do jezdi na motoru. Nekad uđu u studio i onda se pretvari u domaću. Da. Ovo
kao što vidite, samlali smo sve. Jesmo. E, ono sad što je važno, sad ćemo da prebacimo sve to meso u činiju jednu, pošto nam treba ova posuda za kobasice. Dobro. Ubacit ćemo sve ove začine. Dakle, ja ću opet da ponovim za one koji pišu. 25 grama bibera, 100 grama soli, 50 grama slatke paprike, 25 grama ljute paprike i 50 grama belog luka. Bez belog luka ništa. E sad, ono što bi bilo dobro da stavite ovu rukavicu iz prostog razloga da vam ovo meso ne dođe između noktiju, posle će vam biti jako nezgodno. Znači, samo ovu smesu promešate. Da svuda ima svega. Jeste. Kada pravite veliku količinu mesa, ove začine možete sve da pomešate u jednoj činici i da dodate malo vode. Dobro. Pošto mi sad ovde nemamo veliku količinu, ja to nisam uradila, ali da znate da vam je mnogo lakše, tada i začini bolje prodru u sve delove mesa kada se sa malo vode pokvasi. Znači, bitno je ono, rastvorite prosto u malo mlake vode i umešate sa smesom i to vam je to. Da, zato što se malo onako istopi, onda to bude lakše. Mi sad ovde nemamo neku veliku količinu, pa zato to nisam uradila, ali inače da je veća, mnogo je lakše. I samo po sebi meso će biti kompaktnije i bolje za kobasice. Dobro, dobro. E sada, ovo je sad okej, skidam rukavicu. E sada, stavljamo nastavak za kobasice. Ovde ćeš, Nataša, ti da mi pomogneš. Hoću. Samo da ja skinem ovaj nastavak. Znači, skidamo ovu rešetkicu. Dobro. Evo ga. E sad, ovaj malo višak mesa ću da sklonim. Obično, kada ima komadiće žilice, to ostane na ovom nožu. Dobro. Znači, to sklanjamo. Stavljamo. Vraćamo nazad ovaj, da kažem, valjak. I stavljamo deo za kobasice. Stavljamo deo za kobasice. I stavljamo da ga zategnemo, kako bih. Dobro, dobro. Evo ga. E, ono što je važno, jeste da moramo da nauljimo ovaj deo, da možemo crevo da stavimo. Crevo, odakle ti crevo, mislim, gde ih namoliš? Crevo sada već, tokom leta je malo nezgodno da se nađu, međutim, sad već u jesen malte ne ima u svakoj bolje mesari. To. Ono što je važno, da crevo mora prvo da se stavi na ovaj nastavak, pa tek onda da se kobasice pune. Jel, ovaj, samo ovde ću da malo ga skratim. Jedno pakovanje vam ima 10 metara creva. 10 metara? 10 metara, da. Ova količina mesa koju sam vam napisala na tabli, znači sa 3,5 kg svinjetine, ta količina vam je dovoljna za 15 metara kobasice. Fiju! Da. E sad, naravno, zavisi od toga koje je širina creva. Jasno. Neki put kupim creva koja su dobra, odnosno budu onako srednje ove debljine. Dobro. Neki put creva budu previše debela, pa budu kobasice onako debele. Da. Tako da, E sad, domaćica baš prava ne bi trebala da ima nokte, ali nemojte mi zameriti. Nisu velike. Jel je mnogo lakše. Dobro, nisu tvoji nešto velike. Pa nisu. E, sad ide ovako. Vrlo je jednostavno. E, samo ovako. Može bukvalno, pošto on otprilike ima 1,5 do 2 metra je dužina ta. Aha. Znači, može bukvalno cela da se stavi. Dobro. Mi sad nećemo... neću sve da stavim na ovaj nastavak. Da ne gubimo vreme, ali možete da. Da ne gubimo vreme, ali prosto da znate da može. I jako je bitno da prosto nauljite taj nastavak da bi moglo da to se... E sad, ja ću ovako ovaj deo malo da zavežem. Dobro, kraj se veže. Jeste. E sad ćemo da... Samo da uzmem... Nije teško, u principu treba malo vremena da se odvoji, moram da priznam, ali u principu zaista nije teško. U stvari, nikad nisam gledala kako se prave. Igrala sa decom po dvorištima dok su drugi pravili veliki. Znaš šta, ovo je stvarno kućna varijanta. Mnogo je drugačije to kada pravite, kada je svinjokolj i sve ostalo. Ali može to da posluži. Kako da ne? E, na to, ja ću sada ovako da krenem da punim, a ti ćeš samo da pridržavaš prosto da, kako bih rekla, evo, krenut ćemo, pa ćeš da vidiš. Samo da krenu, evo ga. Evo vidiš. Evo ga. Aha, da dođe do kraja, da ne bude vazduha unutra. Jeste.
Ako vam se desi slučajno da vam se tako puni previše sa vazduha... Šta se smejete? Šta je smešno? Mi žurimo ovde klikoću i smeš. A vole ljudi kobasice, a smešno im je. Znači, stvarno ne razumem. E, Nato, ti samo ovako pridržavaj, a ja ću da krenem da pomogu. Ajde. Pošto volim da budu manje, ja ih ovako zavrnem. A, pa nastaviš dalje. Pa nastavim dalje. Vidi, bravo, i tako se već napravila komade. Evo, napravit ćemo nekoliko, čisto da ljudi vide. Ali, prosto možeš da vidiš koliko su lepe. Da. Ovi se dalje smeju. Da, neće dobiti da probaju uopšte, sve ćemo kamerama. Ovo se sve ne proba. Dosta da zavrćemo, ej. To ne vezi, ne moraju da budu sve iste. Dobro. I idemo dalje. I tako do kraja. Sve ovo još jednu ćemo. Da ti kažemo što nije toliko komplikovano ništa. Pa ja ti kažem, potpuno je jednostavno, a fazon je kada ih praviš, da napraviš više. Da. To je prosto... Opa, sad vidim. Pravi. Ništa, nemojte uopšte da se sekirate ako vam se desi... U stvari već smo pri kraju, ali ako vam se desi da crevo ove se prekine ništa. Prekinete, zavežete, ponovo zavežete, stavite i to je to. I to je to. Znači ništa. Dobro. I tako da napravimo ono koliko god treba. E sada, ono što je bitno... Odloži slobodni kut. Ono što je bitno, da kobasice moraju da odleže jedan dan u frižideru. Ili ćete da ih sušite, ili da ih pravite. Uopšte nije važno. Ili ćete da ih pečete u redu, ili ti dalje. Ali prvo moraju jedan dan u frižideru. Da. E sad zašto? Sad ću da vam pokažem. Kada pravite kobasice, obično vam se desi da se ovako, da ima vazduha. Jeste, vidim. Kao što vidiš. Vidim. E, uzmem jednu iglicu i svaku kobasicu ovako izbockam. A izbockaš da izađe. Jeste. Ostavim preko noći da ujutre ona se bukvalno spoji sa mesom, izađe vazduh i bude taman kako treba. I sutra dan, ujutro, možete da ih pržite na tiganju, možete da ih stavite u rednu, možete da ih ubacite u neku pitu, možete razne stvari, možete na roštilj da ih stavite kako god želite, ili ako hoćete, ako imate mogućnosti, da ih osušite. Da ih sušite, da. I onda kad se osuši, onda mogu da stoje tako u... E, sada. Na hladnom mestu i tamo i to je to. Ja imam... Ovde gotove. A da, vas vidim sada, hoćete sad da se smejete, a? Nekako mi je bilo bez veze da ne napravim neki domaći lebac. Da, uz ovo. Evo kobasice. Ovo si samo fino u tepsiju i u rernu. Da, u rernu. E sad, ono što je važno kada ove sveže kobasice pravite, ne možete samo na ulju da ih pržite, morate da sipate i malo vode. Najbolje je na tihoj vatri poklopite, jer ako pravite na tiganju, dolijete malo vode, poklopite i ostavite. U rerni isto tako možete da ih ujete malo sa folijom, dolijete malo ulja, malo vode i ostavite. E sad, da probam. Aha, sad ja vas vidim. Nataša, ti ćeš prva. Ja se iskreno nadam da sam ovaj, kako se zove, položila kod tebe. A što volim i ovo tu ovako kada osepa se u lebac unutra. Evo, probaj. A ja ću da ti isečem i parče leba, pošto nekako... Ne ide. Da. Leba je onaj... Pravi. I još je vruć, ljudi. I ja... A znaš što ja volim? Šta? E, vidiš ovo što je ovako ostalo? Ja znam to, i ja. To mi je najlepše. Smejte se, smejte sada. Ja se nadam da sam položila. Prave slavanske. Prave slavanske.